Mesecie sam plovio, milion dugih godina. Mesecie sam plovio, što ne bih ja. Otkrivamo zagonetni svet poezije tragom poete. Kroz današnju emisiju vodi vas Predrag Banjeglav. Uzimo to i onu srednju školu i tako, znači on je početak kao svako dete i pubertetlija i tako dalje. Znači, eto, to su bile prve neke slatke reči koje sam ja izbacio i to je tako mirovalo, život je tekao i onda dođe tako jedan trenutak kad čovjek pokušao da nađe sebe u nekim možda tamo, neću reći poznim godinama, nego nekim godinama koje su ozbiljnije, jel? I onda kaže, pa čekaj, hajde, šta još mogu u životu, znaš? Pa se sjetiš malo te svoje prošlosti, sjetiš se malo svog nekog umeća iz, isto tako iz prošlosti i onda pokušaš da praviš tu neke fiokice, onako, pa ređaš to sjećanje, pa tako se to nadograđuje, bar tako sam ja to doživeo. U meni se rađa nešto novo. Ćuti. Neka tajna mojim bićem hoda. Neko hoće, neko grabi. Uzima mi dušu. Koračam. Lutam sve do onog mesta gde sam šaptao. Ćuti. Pošto sam ja radio u Beogradu puno godina, i tamo sam ja se aktivirao preko tih beogradskih klubova, tako da sam ja imao jedan put nedeljno tamo uzimao i neke nastupe, to je tamo bilo, sad ću malo, ne mogu baš se setim tačno, ali 90 i uzimo neke godine, to je krenulo i malo pa malo, normalno ja sam se više sticao prijatelje, pesnike, pisce i tako počelo druženja, počelo je okupljanja u smislu tu klubovima, postojala je, što mi se sviđa, u Beogradu postoji, na primjer, uzimamo te neki klubovi u to vreme, ja pričam za ono vreme pošto je bilo po meni bolje, kvalitetnije, znači, ako mi danas imamo veće poezije ili proza, nešto nije bitno, neke pričice, obično je tu prisutao neki čovek, odnosno ličnost koja je to pratila, zabeležila i tako dalje i vršila je znači kritiku. Drugim rečima, postojala je kritika. I tako da je, eto to veče, već si mogao da čuješ kritiku od tog određenog kritičara, pa ti sad razmišljaš da li je to, nisu tu nekad ni prijatne i neprijatne kritike, ali su to kritike koje ti ukazuju da možeš da budeš bolji ili da ne možeš da budeš uopšte. Znači, to je po meni vrlo lepo da ti kažem kad ti na startu kaže, znači, šta je predraže, dobro je, ali naboj tih pesama tvoje je takav i takav, ili šta ja znam, suviše ideš u ne znam čega i tako dalje. Tako da je to u stvari, to mi se sviđa i to bi voleo da se desi i ovdje kod nas negde, da onom mladom čoveku, devojci ili šta ja znam, nije bitno ko se bavi tom, ako pričamo o poeziji. To su dobro čudne one kritike, jednostavno čisto da uputim
neku X osobu, da kažem, eto, to je moje, ne znači da je to moje idealno, ali u svakom slučaju dovoljno da imam neka primjedba koja će tebe naučiti nešto, da razmisliš, važno da ti razmišljaš. Pođoh morem, hridine su pune tvoga lika. Pođoh gorom, potoci tvoj glas pozajmili. Pođoh poljem, tvoja bedra žita njišu. Kud god da pođem, kosa tvoja zapleće mi pute. Može ta škola beogradska, nazovimo škola po klubovima, meni dosta značila, tako da sam ja to hteo da i ovde primenim. Međutim, ovde to slabo prolazi. Žao mi što ovde iskreno zameram profesorima književnosti što nisu tu, što nisu aktivniji, da jednostavno tu decu, ne samo kad se raspišu konkursi, pošto ja vodim i klub, Pavle Markovića dama iz Novi Karlovaca, hvala Bogu što imamo Savu Pankovića, našeg starog profesora koji je tu vrlo, što kaže, uvijek spreman da ti pomogne i da ti ispravi šta ja znam i tako dalje. Znači svako bi dobio fraj, kako bi rekao, te neke ispravke što tiče već tamo ako si ti već tu pesmu oblikovao. Vreme prošlo iskri, pripoveda, mahovina imena skrila, luče retke, tek po koja upaljena, da imena ne budu zaboravljena. U sadašnjosti nekima već ugašena, poštovaoci u očima kišu nose, svesni nisu da u svom umu nose seme. Rasejati lako nije, tek poneka klica vrca. Kroz um treba da im prođe častan predak u mahovini, a treba da niče. Tuđi korov, uljez koji se smeška, ne da da niče. Zbilja ovde nema podrške. Prvo mi je krivo zbog dece. Pazi, znači, ja uglavnom okupljam kroz ovaj vid decu, omladinu, znači od prvog razreda do 77 godina, kao da kažem. Znači, nije bitno. Znači, on je gost te knjige. Znači, te godine i, znači, ja sam delio nagrade, znači, u smislu zahvalnice, knjige dobije i tako dalje, ali verujte da više mene niko neće da pokriva, zbilja, ni opština, odnosno ja ne kažem da opština neće, ali nedovoljno ili, mislim, ne može opština da izdvoji, primjer, ja ću vam sad reći, za prošlo, ove godine nije bio margin sa usreti, zato što ja bukvalno nemam para, odnosno nemam klub novca da to do kraja istera. Znači, ja ove sam godine prvi put, posle 6 godina, bio bez konkursa. Nego sam okupio samo, eto, Sasku decu i, znači, mi smo ipak neki način dali neko svetlo da to ne zaboravi. Znači, jednostavno, ja sam želeo, čak sam elaborat napravio jedan na pokrajinskom nivou, odnosno da ide u pokrajinu, znači, da to bude od značaja to mesto, tog dana, ne mora to biti baš 8. maj, ali majski, u toku maja. Po cijeloj Srbiji se to dešava. Znači, izabrali bi jedan dan određen. Drugo, što je ono tamo, odnosno prijatno je tamo, i znači imamo uslove za tako jedno kupljanje. I pazite, prošle godine kad je bilo 130 dece je bilo iz Srema, jednostavno. Čak smo imali iz Bosne. Moj život se odranja, izridalo vreme, to boli nisu. Pupoljak latice odbacio, oprašeno sve,
život sać zatvara, da slast ne izmedi, nakapano u vremenu mom. Kap po kap za život sneni, kap po kap umu na dar, život prestao da medi, isteže se kap poslednji. Taj kao opet i on se proseže do te moje mladosti, do nekog doba zaljubljivanja, kasnije starenja i tako dalje. Uglavnom ja pišem dosta više pišem ipak ljubavnu poeziju, rodoljubivu, opisna i tako, eto, šta mi padne na pamet, jednostavno, zavisi od inspiracije. Premda, u stvari, pesma meni nije primat, meni su romani i priče. Mislim, to je, ja imam već, što kaže, evo i sad jedan roman koji treba, koji nije štampan, interesantno, pazi, nije štampan, a čita se. Nataraću želje moje da utihnu i da večno nataraću misli moje postelju da ne pamte. Nataraću usne moje da ne pominju tvoje ime. Nataraću ruke moje da dodire zaborave. Nataraću zenicu moju da nestaneš u pogledu mom. Tako svi počinju. Počinju sa pesmom, uglavnom je moje kolege, svi su, tako to, jednostavno to vole po prirodi, tako. E onda kad si se tu oprobao video, pa onda kažeš, aha, čekaj, pa mogu ja tamo jednu pričicu, pa onda ide pričice, pa onda kaže, a može to, aha, dobro, sad ćemo roman i tako dalje. I tako da, sve zavisi, eto, moj stil, možda mnogima se, pazi, ja sam na nekim krajevima Vojvodine nevjerovatno vrlo čitam, ja sam se zanadio, to su Sremski Karlovci, što je nevjerovatno, moje knjige su non stop opticaj. A možda zato što ja, uglavnom moje knjige su, znači, opisuju ovo podneblje sremačko. Gledim te. Da li si Sremac? Ma sumnjam. Čekaj da vidim. U oku ti Belek stoji. A da nisi onaj, ipak nisi. Tako mu sveca, a ličiš. Iskrčedina nisi, a ni Bešća nisi. A da si Sasan ili od Saskog soja, već bi na nogama bio i pravdu delio. Ulickan si kao Sersani, pa me to buni. Ti si kanda negdje iz daleka. A da nisi iz Donjeg Srema, sumnje, nisi. Treba gajiti, mislim zbilja, opet ću se vratiti na početak, nekad kad si bio, ja sećam u dobu Mite, ovo kolege, pošto on je bio pesnik, prima u to vreme, i tako dalje, i onda je normalno naš narodna pesnik pa lud. Međutim, sad to, ne znam da li je to živo još uvek u ljudima, mislim to, ali uzmimo da ti kažem da sad možda kažeš pesnik, nije to više ono, sad je taj pesnik i objavio i sad je taj pesnik se pojavio javno, da čuju ljudi šta on to priča i tako dalje. Ali eto, ima uvek, pazi, jednostavno to je tako, takav sam narod, jednostavno tako nerazumevanje. Prema tome, da li će meni neko reći da sam ja lud ili nešto, mene tako brige. Ja znači sam taj što jesam. Samo hoće neko da priča, neka priča, a posebno li da priča kad pročita, primjer, te moje pesme ili kad pročita taj moj roman. Pa onda da pričamo. Ali interesantno je, svi oni znaju i umeju da kritikuju. A da je pitaš da su pročitali, nisu. Pa je to moguće? To je nemoguće. Pazi,
Luther King, nekako dođeš u tom smislu, da je on vidovit i da je on to video, pazi, mislim, to ono te frapira, te Bože, rekao, Bože, moguće da te kritikuje. A moram jednu anegdotu da, u vezi romana, kaže, jedan, pročitao jedan ovaj, sasan u pitanju, kaže, Petruže, pogrešio si u romanu jednu stvar, ja kažu, leba ti gde? Kaže, pišeš tamo u poljoprivredi jedan segment i kako su ljudi žitarice, odnosno krompire i tako, kukuruz i to. Ja sam kad sam se konsultovao, ja sam stvarno zvao maltene ljude koji su znači, stručnjaci za poljoprivredu, da pitam da li je bio krompir u to vreme ovde. Jer je to dosta tamo ranije. I on kaže, nije bio krompir u to vreme. Ja kažem, Bog, stvarno, znam da je Dositej Obradović doneo krompir u Srbiju. Pazi, ja sad odem, razmislim, odnosno, pristam tamo, stvarno je doneo od Dositej Obradović u Srbiju 1878. uzmimo tako neke godine. Međutim, ja njemu, zovem ja tog mog čitaoca, kažem, dođe vam, ali ne zaboravi, Srem je bio Austrija. Ti kaže, shvateš, lepo je to, znači on je razmišljao i to je pozitivno. E, to je za mene prava kritika i to je za mene čovjek s kim ja mogu da razgovaram. A sve ovo što čujem, levo, desno, ja to kod nisam čuo. Posle toliko leta započe sećanje za đervom starim. I sada vidim kako se dostojanstveno klanja sa vedrom izranja, pun vode, bistre i hladne. Lice devojačko na dnu se ogleda. Ljuljuškaju se osmesi, ogledaju kike. Uspavljuje se đerom starim. Sanjiva starina ćuti, pognuti tužan, u pamćenje sve je svio. Iz kojeg sam ja to sela? Pesme, kažu ljudi da su tople, da su neke vrlo agresivne, a imam jednu agresivnu pesmu, volao bi to ko se čuje, odnosno ja sam veliki rodoljub, pa možda zbog toga, a ima i tako provokativni pesama, pa onda nekad je onaj koji čita, misleći da zbilja sam ja možda poludeo, pošto stalno potenciram te ljubavne pesme, međutim, ja hoću da kažem kroz te pesme, da svako u sebi nosi tu ljubav i to dete u sebi koje jednostavno pusti ga neka priča, jednostavno nek se življava i bit će lepše i onom koji sluša i onaj koji govori. Eto, to je bila moja poruka za eto i buduće pesnike. Jednostavno pišite, jednostavno budite svoj u svome, tako nekako, pronađite kutak. Pronesite neku fioku u kući, nećete samo da odlažete tako vaše te pričice, svoje pesmice i tamo kad dođete u godine, uzmesno moje, ili tamo neke 50. onda ćete otvoriti tu fiokicu, kao onaj folder u kompjuteru, a bolje u fiokicu, jer folder možda padne sistem, pa onda nema. I onda jednog dana tamo kada dođu godine, onda vam kaže, hajde da vidim ja ko sam ja bio. Jer kroz pesme možeš da otkriješ i kakav ti narav bila, i ko si bio, i koga si voleo, koga si mrzeo, i ko ti bio najdraži učitelj. Autor i montažer Zorica Banić. Realizacija Milorad Vujčić, Bora Marić. Poeziju čitala Olivera Kotrljanović. Zahvaljujemo na saradnji Zavičajnom društvu Đorđe Vojnović Inđija i književnom klubu Miroslav Mika Antić Inđija.
Emisija Tragom poete realizovana je uz pomoć Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine, Sekretarijata za kulturu i informisanje. Proizvodnja Radio Televizija Inđija, jun 2012. godine.